Velika svečanost u Konotecima, fudbalski klub Zvezda napravila je sportsku saradnju sa Crvenom zvezdom. Danas je dosta ljudi sveta sporta i privrede ovde. Gospodin Mijailović, predsednik Zvezde, dve zvezdine legende, Pižon i Karasi, tu i gospodin Grčić, prvi čovjek elektroprivrede. Gospodine Babiću, velika je čast da vaše mesto, što ste doveli ovakva velika imena i što ste napravili jedan prelepi sportski objekat. Sigurno da vam je srce puno. Pa naravno, ukazali su mi veliku čast ljudi iz Crvene zvezde, predsednik što je došao, jednostavno dozvaničimo taj ugovor, što Vladimir Petrović Pižon došao da ispoštuje klub Karasi. Šta da kažem, to je velika stvar za sport, za naše mesto. Trudit ćemo se da opravdamo tu pažnju i očekivanja i nadamo se boljim uspesima kluba u budućnosti. Sve je krenulo uzlaznom linijom kada ste vi preuzeli klub 2013. Sada, pored toga što imate kvalitetan seniorski pogon, vidimo da skoro 100 mališana je danas bilo prisutno ovde, kvalitetno obučeni, pa je to zasluga svih vas u klubu, naravno i gradske opštine Obrenovac koja vam nesebično pomaže. Pa naravno, to je bez pomoći opštine ne bi mogli ništa da uradimo, to je normalno, Elektroprivreda Srbije takođe. Ali su oni jednostavno ljudi prepoznali da se to radi, ulaže u tu decu, da se ne hvataju krivine u tim sportskim krugovima ko što se dešava negde. Jednostavno se sve gura u klub i ljudi, sve ovo što je napravljeno, to je dokaz tome. Imate i dobre stonoteniseri, ušli su u drugu ligu. Pa da, imamo i stonoteniski klub. Postaćemo i pravi sportski centar. Ušli su u drugu ligu, napravili najveći uspeh. Ponosni smo na njih, naravno. Ja vam želim da meštani prepoznaju vašu dobru želju da se napravi pravi sportski centar ovde i da svi čuvaju ovaj prelepi objekat. Malo je udaljen od sela, ali je ovo i prilika da apelujemo na sve građane da čuvaju ovo, jer velika sredstva su uložena. Pa naravno, ja moje meštane volim i poštujem, tako da oni uzvraćaju poštovanje i ljubav, nema tu problema nikakvih. Najpre želim da vas pozdravim, da vam poželim zdravlje, sreću i radost i da se na ovim terenima razvijaju deca, omladina, seniorski igrači, čiji će se uspesima u budućnosti radovati. Velika zahvalnost svim ljudima koji ulažu napore da se stvore ovakvi uslovi, da se deca, pre svega deca i omladina, bave sportskim aktivnostima, konkretnom slučaju fudbalom. Na ovim terenima nići će neki budući asovi, kao što to naše iskustvo pokazuje. Crvena zvezda daje mnogo napora, ulaže da što više raznovrsnih škola, fudbala, klubova, pomogne i na taj način omogući i da se u tim uslovima stvore novi mladi fudbaleri i igrači koji će doseći i najviše visine, kao što su igrači Crvene zvezde u svom bavljenju to uradili. Mi smo sa klubom Zvezda, kojoj samo nedostaje ono crvena, potpisali jedan sporazum gde će deca i najtalentovaniji koji budu ovde imati priliku da u dogledno vreme obuku dres neke od selekcija Crvene zvezde. Čestitam gospodinu Babiću na uloženom trudu, jer ovo što vi imate, mogli bi se pohvaliti mnogi više rangirani klubovi da nemaju takve uslove kao što vi sad ovde imate. Gospodinu Grčiću,
koji je uspeo, pored svih svojih velikih obaveza u sistemu kojim rukovodi, da nađe vremena i mogućnosti da pomogne ljudima ovde da izgrade ovakav objekat. Sa srećom i da se, daj Bože, sretnemo u nekom i oficijalnom takmičenju, a neke prijateljske susrete verovatno ćemo imati prilike da dve zvezde Crvena i Zvezda odigraju. Srećno!